snimaš neko. Ja, to se ne priča. Pozorište se ne priča, ovo nije pozorište, ovo je dom kulture. Kada bi imao koncert u Arenu? Šarović je rekao da imamo ništa da... Kolegirice, snimi me da vam ulepšam portal. Možda spuštite prvo ovo. Zvučite prvo. No, bilo je najlepo. Ne, ej, tamo, će zražiš na televiziju, zvučiš pa nasim. Što bi koliko pale pa posle da... Mora ovo da vidi, pa će... Stane, ne daj mi slike za uspomenula. Nimo projekta. Pane, zvoli da vidi ili posle film zove. Nije li super i gledaš, ej? Ej, Gile, gore imaš se pare, ono je možda. Par majstor. Tepika, ja bih pa imao refleksiju. Šta da radim? Dobre. I kom se plaši se nauče? Nođi, ovo što je vam to? Nešto. Stara kaseta. Je razlog normalno. Ali kad se dešava nešto... Ovo je to sve. Stari to sve. Da. Ja, ovo su i reflektori koje imamo. Mada ne znam šta će ovaj vam, ali dobro. Mada nisko mada. Da je bio u kabinu vam sa montaža. Dobro, ne znam šta je ovo. U kabinu je bio ovde. U kabinu je bio za montaž. Jedna mala kino sala. Znaš, tu pesma ja sam slušao. Ja nemaš dobro da sve to, pa su njegu uključio da... Znaš, znaš i ja to slušao, znaš, te jedna mala kino sala.